I naravno ispričah tolike viceve, a ne pomenuh pripadnike romske nacionalnosti. Namerno kažem romske nacionalnosti, da se ne bi uvredili, jer je glupo da ih zovem cigani, ganci i tako dalje, tako bliže. Dakle, doveo Romkinju, suprugu, kod doktora na pregled i sad doktor kao, dobro, što si došao, što si doveo ženu uopšte, mislim, šta je problem, u čemu je problem? Kaže Rom, Pa, doktore, primetio sam da nešto joj nije dobro u poslednje vreme. Neće da, ne može da se mrne, ne znam šta je. Znači, baš je nešto, sva je malaksana u pičku materiju. Ne znam šta ti kažem. kaže doktor, sej ti, cigo, to jest Rome, u čekaonicu, raskomoti se, sedi, odmori se, ja ću da je pregledam i zreknut ćemo dijagnozu, određenu terapiju i ona će da živne ovako. I sad, ciga seo, opet ja ciga, Rom, seo u čekaonicu, seo na onu klupicu i čeka. Doktor uđe sa gospodičinom Romkinjom u ordinaciju, vidi ona mlada, lepa, zgodna, ne može doktor da izdrži, skine iz bambusa, izlazi napolje i sad ova normalno živnula, njoj je fino, super. Kaže doktor ciganinu, to je Romu, slušaj da ti kažem, sve sam ti završio, sve je rešeno, znači dijagnoza je postavljena, ona je izlečena, dao sam joj Hoffmanove kapi i sad će njoj da bude bolje. A gleda ga Rom onako ispod oka i kaže, Znam, doktore, veri ti Hoffman.